treba motat, ne? Lozi kod opet. Još mo nema motat, ne? Eko ba na ovu. Može! Ako može on, može i vi. Sam za njih! Ajde dok nisam ugasio kameru, ajde. Ne može ovo. Da bude čitav snimak da stavimo na stranicu. Ajde, ajde, ne vezi. Ajde. Ljudi, ako upaj pa ne budu do... Ajde, kako ti? Dobar, dobar. Bez gasa, malo sam. Može sljedeći. Samo za njim, kud je on išao, probaj izmotat ovdje. Ajde okolo, stari, nemoj. I ovdje imaš u malu tu. Kako će kočiti sa nama? Ne. Ne, kočiti, da ovo je zlata. Ako neko mogu pa